cilj Srbije koje, na čiji je zahtev sazvana vanredna sednica Saveta bezbednosti, jeste da iskoristi Savet bezbednosti kao arenu da podigne svoje zabrinutost vezano za jednostrane poteze Prištine. U ovom slučaju to je zabrana korišćenja srpske valute dinara na teritoriji pokrajine, posebno na severu Kosova. Dakle, Srbija žele da iskoristi ovu priliku da podigne alarm, da podigne uzbunu među zapadnim državama zbog tih unilateralnih poteza. Kada govorimo o nekoj zajedničkoj odluci Saveta bezbednosti, nisam veliki optimista što se toga tiče. Iako su već osude došle od strane Zapada, Savet bezbednosti, posebno imajući u vidu trenutnu geopolitičku situaciju, teško očekivati da Savet bezbednosti donese jednoglasnu odluku po ovom pitanju. Savet bezbednosti, njegove odluke u ovom kontekstu dijaloga Beograda i Prištine nemaju suštinsku snagu da promene stvari na terenu. Mi smo videli da je zamenik predsednika kosovske vlade već reagovao na ove kritike i neka vrsta odlaganja te odluke već došla, tako da u tom kontekstu ne očekujem da će sada Savet bezbednosti nešto dodatno promeniti. Dakle, već je dovoljni pritisak izvršen na vladu da ne krene odmah u implementaciju te odluke Centralne banke Kosova. Svakako je dobro da se diskutuje i da se razgovara o svim problemima koji se dešavaju na prostoru Kosova i Metohije, posebno o tim pritiscima i problemu ljudskih prava i institucionalnim pritiscima na Srbe koji žive na severu Kosova. Tu, dakle, mislim i na prisustvo specijalne policije, ali i na eksproprijaciju i oduzimanje imovine i sad pitanje dinara, naravno, i pitanje funkcionisanja srpskih institucija